i pošto smo u ovakvom raspoloženju, ajmo još jedan glupi vic. Radnjovica se dešava u Leskovcu, svi znamo kakav je njihov naglasak. Znači ono, vraća se žena iz prodavnice, muž tek usto krmelja i kaže: Ljubavi, aj mi to rednu kafu. I kaže: pa ne sam kupila. Pa ne smi turi jebote.